Znate, Snežana, ona je Snežana je satni mehanizam. Pa ste ovako, deca idu na spavanje u isto vreme, od kad su bila stara 2 dana. Sisaju u isti sat. Bili su bolesni u određeno vreme. Mi smo se nekada, ja vam se kunem, jebali u određeno vreme. Određeno vreme, u određenim pozama, čak i kako kaže to? Pazite, Snežana prdi u određeno vreme. Jednom godišnje ona dozvoli sebi da prdne jedanput. I to je to.